te stipendije. Ajde bre se ohladimo malo što u vas. Ti malo voda da mi bude lakše. To je patkica. Super radilo.
Pa i meni je to logično. Baš kad sam pričao sa dušom. Kaže, nikako peraja ne skidaš. Poslednje. Sve peraja poslednje. Prva. Polici. Bring 5 kilos. I think this is okay.